Žalba će biti u naredne dva sata podneta preko pošte preporučenom pošiljkom. Da li sud će čekati vaš žalba? Pa sud mora da čeka, nema kud. Mora da čeka žalbu i da po žalbi odluči. Pa onda, a odlučivat će verovatno u toku sutrašnjeg dana, pošto će mu tek prispet u toku sutrašnjeg dana žalbu. Šta kaže general Mladić za Stefana, pošto ga prvi put vidi? Mladić, prvi put je vidio Stefana, šta mu je rekao, šta? Kako je prošlo, kako je izgledalo? Nije možete. Gde su ovaj, gde su ovaj? Opa, baro. Nema borca, to je bilo samo odlišao, pa šta to je svako mi je toplo riječ. Ne znam se s kojima, nisam da je sve to riječ. Mnogo da pozdravite, zadnji naš susret je bio kad smo pokrali generala Gepća sa petom. Pozdravim od sestra Jedina Aničić. Hvala.